Danas se u svetu baca preko 1/3 proizvedene hrane koja je mogla biti upotrebljena. Ovako neodgovoran odnos prema hrani, osim velike finansijske štete, izaziva i veliki broj posledica po životnu sredinu. Povećanu emisiju gasova, staklene bašte, smanjenje količine pitke vode, povećanje potreba za odlaganje otpada, povećanje površine obradivog zemljišta na teret ekosistema. Centar za unapređenje životne sredine pokrenuo je kampanju za smanjenje otpada koji nastaje bacanjem hrane. Hrana se jede, ne baca se. A o kampanji i o ovom problemu ovog jutra govorimo sa Ivanom Jovičić i Vladanom Šćekićem iz Centra za unapređenje životne sredine koji su naši gosti. Dobro jutro, dobrodošli u novi dan. Dobro jutro. Vladane, najpre da kažemo da je kampanja počela projekcijom filma Samo ti jedi, diskusijom sa beogradskim srednjoškolcima u EU infocentru. Centar je započeo u kampanju kako bi podigao svest o otpadu koji nastaje bacanjem hrane. Najpre verujem da naše gledalce zanima najviše kako to izgleda u Srbiji, koliko hrane mi bacamo na državnom nivou. Pa kada pričamo o Srbiji, još uvek ne postoje zvanični podaci i jedna od stvari u okviru ove kampanje će biti izrada prvog istraživanja koje će se baviti upravo navikama građana vezano za bacanje hrane. Kada pričamo o celoj toj priči, možemo da kažemo da po pilot istraživanju koje je urađeno baca se oko 20.000 dinara godišnje ili 35 kg hrane po osobi, bez obzira na uzrast, naravno. To dolazi negde na 725 tona hrane dnevno koja bude bačena ili na godišnjem nivou, možemo to lepo da prevedemo, kada bi se dostavna vozila napunila tom bačenom hranom, to bi bila kolona koja bi napravila red od Subotice do Kraljeva. Ivan, ovaj podatak zaista zvuči neverovatno, naročito ako se ima u vidu veliki broj siromašnih u našoj zemlji i podatak da recimo samo u Beogradu ima oko 5.000 beskućnika. Kako je moguće da u takvoj ekonomskoj situaciji ipak toliko hrane završi u đubretu? Pa sve se svodi na to u stvari zato što nam se može, odnosno što više hrane imamo, to više hrane i bacamo. Ako pogledamo statističke podatke, dakle oni govori da najviše hrane bacaju proizvođači, zatim na drugom mestu su domaćinstva, zatim hipermarketi i restorani. A dakle što je društvo bogatije, više hrane baca. I ovo što je Vladan rekao, dakle 35 kg po glavi stanovnika, veruje se da je taj iznos mnogo veći. Vladane, šta se najviše baca? Koje namirnice? Pa najčešće se baca voće i povrće i kao što je Ivana rekla, pre svega to ide od proizvođača koji bacaju dosta hrane, odnosno dosta voće i povrće koje ne zadovoljava standarde hipermarketa kojima isporučuju, dakle veličinu, oblik. Znate, ima ono čudno voće koje niko neće da kupi, a ima potpuno isti ukus kao i obično. Pored toga bacaju se i mlečni proizvodi dosta, baca se, žitarice se dosta bacaju, dok se najmanje baca meso. A kako to? U čemu je problem? U čemu mi grešimo ako govorimo o potrošnji hrane u jednom domaćinstvu, recimo, ne govorimo o velikim proizvođačima? Pa greška nastaje prilikom same kupovine, kupujemo prekomernu količinu hrane, zatim pogrešno tumačimo rok trajanja, dakle datum koji kaže najbolje upotrebljivo do se zapravo odnosi na kvalitet, a ne na bezbednost hrane i kada taj rok istekne takođe hrana može da se koristi. Šta vi kažete, Vladan? Pa jeste, ono što smo mi možda navikli malo sa ovim promenama koje su došle u zadnjih 15-20 godina je sa hipermarketima pre svega, da se kupuje nekontrolisano pre svega, da se ljudi ne pridržavaju spiska i idu gladni u kupovinu. Ima dosta uzroka. Pored toga, recepti koji su nekada se pravili recimo za 6 osoba, danas se prave za 4 osobe i porcije su se povećale. Tako da, to je spektar stvari u stvari koji se nadograđuje praveći taj problem. Ali najlepša stvar kod bavljanja ovim problemom jeste da ne zahteva nikakva ulaganja i da može da se reši samo promenom navika. Ivana, koliki je ovo problem zapravo za životnu sredinu? Na koji način bacanje čvrste hrane ugrožava našu životnu sredinu i ekosistem? Pa pored, dakle, otpada, dakle imamo podatak da 1/3 završi na otpadu, ta hrana koja se proizvede, a ne iskoristi dodatne resurse kao što su energija i voda. Pa tako imamo podatak da je, recimo, hrana država bila bi treća država u svetu po zagađenju. Kada je u pitanju vode, dakle, to je ta sva voda koja se nalazi u svakom proizvodu. Pa sada čisto da bi shvatili o čemu se tačno radi, recimo, je za
proizvodnju jedne jabuke potrebno je 25 litara vode, dok za proizvodnju jedne teleće šnicle od 300 grama potrebno je oko 4.500 vode. Iako to dakle zvuči potpuno neverovatno, ali svaki put kada bacite, vi utičete direktno i na životnu sredinu. Da, zvuči potpuno neverovatno podatak da procena je da se u hrani koja bude bačena nalazi količina vode koja cele godine može da napaje jednu od najvećih svetskih reka Volgu. To stoji u vašem saopštenju. Jest. Zaista neverovatan podatak. Hajde malo da pričamo o samoj kampanji, Vladane. Kako će se ona dalje odvijati? Na što ste fokusirani? Kome se obraćate? Kakve poruke želite da prenesete i kakve rezultate očekujete na kraju? Pa pre svega ideja jeste se obraćamo svima i započeli smo upravo sa srednjoškolcima, imali smo projekciju kao što si rekla u Beogradu, imali smo i u Nišu i u oktobru ćemo imati takođe u Novom Sadu. Ono što je nama bitno jeste da što široj populaciji skrenemo pažnju na ovaj izazov koji se da rešiti, dakle. I pored toga imat ćemo naravno i istraživanje, dakle to će biti prvo zvanično istraživanje po tom pitanju i to ćemo raditi zajedno sa Naučnim institutom za prehrambene tehnologije iz Novog Sada. A naravno putem društvenih mreža ćemo se truditi da sa nekim uzrocima, predlozima, savetima i nekim interaktivnim sadržajima animiramo što veći broj građana da se uključi u samu kampanju tako što će jednostavno da prenesu te informacije dalje. I kampanju planiramo da završimo na Međunarodnom festivalu zelene kulture Green Fest od 15. do 18. novembra. I mi upravo gledamo insert iz filma koji vi predstavljate u toku ove kampanje. Kako ljudi reaguju na ovo? Jel shvataju već poruku koju želite da im pošaljete? Da, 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 apsolutno, svi su iznenađeni. Svi su iznenađeni, prosto ne mogu da veruju da se to dešava, jer to je neki izgleda onako malo nevidljivi problem. I kada se ovako izloži ceo slučaj od njive do trpeze... Kako ste vi to izložili kroz film? Možete malo da ga objasnite. Pa ovo je film kanadske produkcije koji je prošle godine bio predstavljen na Green Festu i izazvao je zaista pozitivne reakcije. U ovom filmu svi koji učestvuju u tom lancu pričaju u stvari o samom problemu, a reditelji filma su se odlučili da 6 meseci žive od hrane samo koju nađu u kontejnerima, odnosno ono koje bude bačeno. Naravno, na početku filma to deluje kao da će oni morati da kopaju po kontejnerima i da će to ružno izgledati, međutim, u filmu se vidi da su to zaista velike količine hrane koje su potpuno upotrebljive i higijenske. A gde oni pronalaze tu odbačenu hranu? Pa to je odbačena hrana koja se nalazi u kontejnerima iza hipermarketa, iza trgovinskih lanaca, jer kod njih je to malo bolje regulisano, pa imaju specijalne kontejnere za to. To je sve lepo zapakovano, to je čisto, to je sve pred istek. Pred istek, dakle još uvek može da se koristi. I zaista zvuči neverovatno koliko se hrane baca i ove podatke koje ste vi izneli, da je procena da se preko trećine proizvedene hrane u svetu baca, da bi se odbačenom hranom moglo nahraniti jedan ogroman deo gladne populacije u svetu. Evo, Ivana, ovo je globalni problem zaista, ali verovatno njegovo rešavanje počinje delovanjem na lokalnom nivou. Da li imamo mi već neke inicijative na lokalu koje bi mogle da uskoro zažive u praksi ili da daju neke efikasnije rezultate? Pa imamo, jedan hipermarket je pokrenuo akciju doniranja hrane koja je pred istekom. U najavi je da će se i u Srbiji usvojiti zakon o upravljanju viškovima hrane, kao što je to u slučaju bio u Francuskoj u decembru 2015. odnosno u avgustu u Italiji. Dakle, to je jedan onako potpuno novi problem, ali počinje da se rešava. Malo po malo, korak po korak, dakle, ipak počinje. Ali čini se da dosta zavisi od inicijative pojedinca i od želje i entuzijazma samih ljudi koji prepoznaju značaj ovog problema. Vladane, kako vi vidite, kako bi ova hrana, odbačena hrana, mogla naći put do gladnih u Srbiji? Da li je tu potreba neki specijalni projekat ili je dovoljno malo volje, malo entuzijazma da bi se to rešavalo? Pa pre svega je potrebno da se hrana ne baca. Dakle, i to polazi od svakog od nas i ajde da ne krećemo uvek o tome da se bavimo sistemskim rešenjima i šta država može da uradi. Pitanje je ono šta mi možemo da uradimo. Svi naravno baratamo nekim viškovima hrane u svom domaćinstvu i jedna od inicijativa koja se pojavila, sigurno ste čuli za nju, je Kuke dobrote. Dakle, hrana, odeća, sve ono što vam više ne treba može da se
okači na te kuke dobrote i da se... Gde su te kuke dobrote? Gde ih sve možemo danas naći? Jo, pa ima ih širom Beograda, a ta inicijativa se proširila na ceo region, tako da... Po celoj Srbiji ih praktično, ima ih i drugim gradovima i po regionu. Po celom regionu, tako je. Tako da to je jedan dostojanstven način da se pomogne našim sugrađanima. Ako pričamo o sistemskom uređenju, naravno to su zakoni koji će se baviti upravljanjem viškova hrane i jednostavno kada budemo imali te dve komponente, dakle i državu i građane, količine hrane koje će biti odbačene će biti znatno manje. Šta možemo da naučimo iz dobre prakse zemalja Evropske unije o rešavanju ovog problema, o racionalnijem upravljanju hranom, možemo li dati neke praktične savete kako da hranu ne bacamo, kako da je racionalnije koristimo? Pa ovako, što se tiče Evropske unije, dakle, oni su tek sada počeli da se bave tim pitanjem kao generalno i ceo svijet. Tako da u budućnosti možemo očekivati neka bolja rješenja. A što se tiče pojedinaca, dakle, najbitnije je da pametno planiramo, da hrana ukoliko je ostala, da je zamrznemo, da pravimo manje obroke, da ukoliko jedemo u restoranu i ostane nam hrana, da tražimo da nas pakuju, da ponesemo. Naravno, dakle, ne bude sramota. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Pratit ćemo naravno i nastavak vaše kampanje. Ajde samo još da kažemo do kada traje kampanja i gde ćete sve delovati. Hoćete se obraćati mladima u više gradova širom Srbije? Pa za sada će to biti Beograd, Niš i Novi Sad kao najveći gradovi, ali definitivno očekujemo od ove digitalne kampanje putem društvenih mreža da ćemo pa skoro svakog građanina na neki način dotaći sa nekom temom koja njega lično pogađa, a ima ih zaista mnogo u okviru toga. I naravno kampanju ćemo završiti sa pravljanjem jedne večere od odbačene hrane. Naravno, to će biti apsolutno ispravna hrana. Koga ćete pozvati na tu večeru? Pozvaćemo sve ljude koji pre svega mogu da utiču na donošenje odluka u tom pravcu, a pozvaćemo naravno i naše sugrađane da nam se pridruže na festivalu i zajedno sa nama probaju tu hranu i da popričamo malo više o celom tom problemu. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Ovo je bila jedna zaista važna tema. A vi ostanite uz nas, sledi naša regionalna tema.